prijateljstva nova, druženja sva, ja znam. Ostaće dugo u nama, radim ja tu, pevam i igram svud, jer volim, volim ja nju. A koga? Ora. Radim ja tu i doći ću opet na nju, jer volim, volim ja nju. A koga, koga? Ora, Moravu. Da podnosim informacije o spremnosti brigada prilikom zatvaranja prve dekade omladinske radne akcije Morava 79. Omladinska radna brigada 19. septembra iz Aranđelovca spremna je za dekadnu svečanost druge smene omladinske radne akcije Morava 79. U stroju ima 56 brigadira, dežurni brigada Eroj Dragi. Hoćemo li? Hoćemo! Hoćemo! Gradit ćemo! Zemlju! Gradit ćemo! Šumadinski brigadiri!
Omladinska radna brigada Polet Novi Bečej spremna za otvaranje druge dekade. Omladinska radna akcija Mora 79. Brigada broj 53 brigadira. Komandant Trifunjeg iz Duško. Tipa traktora nemamo blokadu međuosnog diferencijala. Vidite, kod novih imamo blokadu, tako da blokiramo oba dva točka, blokira se diferencijal i oba dva točka ujedno rade zajedno. E, to bi toliko bilo za danas, sad bi mogli praktično. Ko je vozio traktor? Dežurnog studija Radio Morave i
informacija o društvenim aktivnostima za 24.7.1979. godine. U 16 časova dekadna svećanost na centralnoj pozornici. 20 sati logorska vatra, zajednički program svih omladinskih radnih brigada. Marksističko obrazovanje i idejno političko osposobljavanje. 16.30 sastanak komisije. Testiranje o poznavanju delegatskog sistema, paviljon. 17.30 seminar o metodi vođenja političke akcije. Sala tehničke aktivnosti. 19.45 treći ciklus dokumentarnih filmova Istorija Saveza komunista Jugoslavije na ljetnoj pozornici. Kulturno stvaralaštvo i zabavne aktivnosti. 17 časova sastanak komisije. 18 časova priprema programa za susrete omladinskih radnih akcija Socijalističke Republike Srbije. Recitatorska, dramska, folklorna i muzička sekcija u sali za društvene aktivnosti. Iz informisanja za danas je predviđeno u 17.30. Maja. Marijanović Olivera. Dojić Dobrila. Vistinke Doda. Muškarce, predstavnike omladinskih radnih brigada za izbor Mister Univerzuma. Vojnović Nenad. Vojnović Nenad zvani Neustrašivi Neša. Predstavnik Mehmet Kabaši. Mehmet Kabaši i ti dešate. Jednoglasno je proglasio brigadirku Ljiljanu Perić iz Mirka Terezovića.
A na trasi smo mi, sa suncem prvim se dižemo, mi ustajemo pre svih. I svakog jutra tako, nije baš mnogo lako, a kad mladi nešto požele, onda nema dileme. Raditi hoćemo, raditi volimo, jer život još bolji želimo. Raditi hoćemo, raditi volimo, jer život još bolji želimo. Za danas, za sutra, za danas, za sutra. Uvek smo bili tamo gde treba, gradili, radili, pevali. Gradili, radili, pevali. I uvek ćemo tako, i uvek ćemo tako. Se budi na istoku, a na trasi smo mi, sa suncem prvim se dižemo, mi ustajemo pre svih. I svakog jutra tako, nije baš mnogo lako, a kad mladi nešto požele, onda nema dileme. Raditi hoćemo, raditi volimo, jer život još bolji želimo. Raditi hoćemo, raditi volimo, jer život još bolji želimo. Za danas, za sutra, za danas, za sutra. Uvek smo bili tamo gde treba, gradili, radili, pevali. Gradili, radili, pevali. I uvek ćemo tako, i uvek